Pozdrav svima! Evo jedne funkcije kojom se nećemo dugo baviti, ali nije loše da je znate, a to je HLOOKUP. Sad ima VLOOKUP, ima HLOOKUP, da radit ćemo i XLOOKUP. Šta je HLOOKUP? Skraćeno od Horizontal Lookup. Mi znamo da su u suštini tabele bile ovako orijentisane, znači ovdje su bila zagljela ime, prezime, godine, a ovdje imamo kontra, ime, prezime, godine. I sad kako ćemo mi naći koliko godina ima, na primjer, Anja Bačanin? Sad vidite, ne možemo da primenjujemo istu logiku jer on će za svakog primenjivati, tražiti drugačiji podatak. Znači, mi ćemo morati da koristimo funkciju HLOOKUP. I šta će on reći? Hajde da kažem ovako. Anja. HLOOKUP. Tu. Opet, ovo nam je table array. To nam se ne menja. Ali, umesto column index number, on će tražiti row index number. Znači, u kom redu se nalazi podatak koji ja tražim. Podatak koji ti tražiš nalazi se u trećem redu. Zarez, 0. To ostaje isto. I dobit ćemo taj podatak koji nam treba. Naravno, ono što je fora, što vi sad ovde, vi ćete sad tražiti godine. Ali, vi možete tražiti i prezime, ili ako ovde ima još kolona, kao što su, na primjer, grad, zanimanje ili bilo šta, vi ne morate da hard kodujete broj kolone koju tražite, već možete lepo da kažete match. Izvinjavam se. Da, nije match, nego match. Lookup value, kao što smo rekli, ako krene da šeta levo-desno, F2. Godine, F4, tačka zarez, lookup array, znači mi smo za VLOOKUP išli na ovu stranu, za HLOOKUP ćemo ići na ovu. Tačka zarez, 0. I zatvaramo. I to su godine, prezime, vidite, on je odmah promenio sve što je trebalo i napravio kako treba. Sada hoću da pređemo, pošto je ovo, vidite, prilično lako, a s druge strane, opet ne koristi se previše često. Naravno, ako vam ovakva tabela zapadne, ono što vi možete da uradite, možete da je transponujete, kao što smo nekad radili iz modela transponovanje matrice iz matematike, ako se sećate. Bar mi na ekonomskom. Šta hoćemo? Mi hoćemo da nam ovo dobije drugačiji oblik. I mi ćemo reći ovako. Transpose. I reći ćemo ovo ovde nam okreni. I sada vidite, dobili smo ime, prezime, godine. Taman kako treba. I sad mi tu možemo da VLOOKUPujemo Anja. Da vidimo. Evo ga. Vidite. Naravno, sad je ovde malo neobičniji naziv tabele, pošto je ovo čitava funkcija transpose, ali ako bismo radili Ctrl+C, Alt, Ctrl, V, paste as values, on bi rekao ref, pošto sad on ovo ne prepoznaje. Umesto toga, mi ćemo nadvući ovako, staviti F4 i to je to. S druge strane, ako mi ostavimo da ova matrica bude, odnosno ova tabela, ako ostavimo je pod funkcijom transpose, vrednosti će se menjati dinamički. Ovo ćemo da obrišemo. I evo ga. Sad ako ovde stavimo 31, vidite, automatski menja i ovde, što neće biti slučaj ako bismo, na primjer, hteli da napravimo, da ostavimo ovo kao paste as values. Ok, idemo dalje. To je znači još jedna funkcija koju smo onako naučili na brzinu. Alt-H-E-A je clear all. Evo ga ovde. Pod tabom home, clear all. Naravno, kažem vam, tastaturu ćemo učiti postepeno kako da koristimo. Sad, idemo na reverse VLOOKUP i uvodimo novu funkciju, a to je indeks. Dakle, mi imamo ime, a želimo da nađemo prezime. Verovatno bi bilo najlakše da uradimo ovako, ali to često nije slučaj, naročito ako radimo sa velikim tabelama. Hajde da krenemo sa funkcijom indeks.
Index kaže returns a value or reference of the cell at the intersection of a particular row in a column in a given range. Znači, mi sad gledamo ovo ovde, reference. Znači, zanima nas to tu, row number, na primjer, 2 i zatvorimo. I šta će on reći? U ovom ovde opsegu, pošto smo u funkciji reference gledali donji deo, znači u ovom ovde delu na drugom mestu nalazi se Keranović. A šta nam funkcija match radi? Match kaže na kom se mestu nešto nalazi. Pa će biti match, ako nam je ovo lookup value, a ovo ovde nam je lookup array 0, ona će reći da je to na drugom mestu. E sad, ako mi želimo da vidimo kako se zove, odnosno, ako se neko zove Stefan, kako se preziva, mi nećemo koristiti VLOOKUP pa kolona -1. Znači, mi želimo, takođe, možemo da promenimo ovo ovde. Ok, NA, ali evo, to nam je dvojka. Ako bismo poželili ta dva da spojimo jedno u drugo, šta bismo mi uradili? Mi bismo praktično umesto ove ovde dvojke pisali funkciju match. Hajde sad da probamo. Znači ovako, jednako je index. E sad, šta nama treba? Nama treba, na primjer, da nam to bude reference, F4, row column number nam je match, lookup value Stefan, lookup array nam je to, i dva puta zatvaramo zagradu. I sad vidite, znači, Stefan se preziva Keranović. To je način da se ta dva spoje u jedno. Međutim, postoji i mnogo bolji način, a to je funkcija koju viđamo u najnovijem izdanju Excela, a to je XLOOKUP. Znači, XLOOKUP, lookup value nam je Stefan, lookup array, znači gde traži? Traži ovde. Return array nam je ovde i sad ovo je funkcija gde nema potrebe da se piše if error, jer ona kaže if not found. If not found stavi ovo i opet ćemo staviti nulu. I on će reći Keranović. Tako da, ako nažalost koristite neku od starijih verzija Excela, vi nećete imati priliku da koristite XLOOKUP i onda ćete morati i dalje da koristite index plus match. S druge strane, ako imate novu verziju Excela, XLOOKUP će vam rešiti sve moguće stvari, jer ćete moći nešto što je ovde da vi lookupujete ovde i tako dalje. Ono što je mana XLOOKUP-a jeste što nećete moći da ubacite funkciju match pa da kažete, pa da na celom tabelom radite, pa kažete nađi mi u relativno mi nađi gde je ova vrednost, pa gde je ova, pa gde je ova, već ćete za XLOOKUP morati za svaki pojedinačno. Ili, barem ja ne znam da može da se koristi kao VLOOKUP. Ako vi znate, opet kažem, slobodno podelite sa nama. Hvala vam na pažnji.